pretpostavlja se da su sva ova lica nezaposlena lica, da imaju različite struke, da u svojim strukama nisu mogli da nađu zaposlenje, da su ovo dodatne veštine, dodatne znanja, dodatne kompetencije, da sa sertifikatima svi ovi polaznici treba da dođu u ispostave ili u filijalu Nacionalne službe za zapošljavanje, da ih donesu, da ih pokažu na uvid i to im se u tom individualnom kartonu za zapošljavanje beleži kao dodatna kompetencija, gde bi mi praktično mogli i u toj novoj struci, da tako kažem, mogli da im tražimo posao i zaposlenje.